U Srbiji je više od 1 milion osoba primilo obe doze vakcine, saopšteno je iz vlade. To bi, da brojke žrtava i dalje nisu tako crne, bio dovoljan razlog za optimizam. A ovako je samo malo ohrabrenje kao neko prelazno vreme u nastavku rata za spasavanje života. Učinite što je do vas, vakcinišite se. Posle toga može da se priča i da li će Grci otvoriti more i da li Vesić otvara kafiće. Konj je oprezan, opet smo, kaže, tek zaravnili krivu. Marija Bošković pitala je ljude koji svakodnevno se vakcinišu, da li su umorni i kakvi su planovi za naredne dane. Pomozimo im. Istekao rok AstraZeneca pa i poziv strancima da dođu da se vakcinišu. Pred vakcinalnim punktom na sajmu u Beogradu, danas samo državljani Srbije. Tu i tamo, po koji stranac još proverava, može li se u Beogradu dobiti vakcina. Mi smo čuli da je dozvoljena vakcinacija stranaca, ali nažalost sada smo ovde saznali da danas to više ne može. Sada mora da se zakaže termin. Poziv i zakazani termin sada je obavezan i za građane Srbije. Danas se na sajam dolazi na revakcinu, od sutra se nastavlja davanje prvih doza. Brzo, organizovano, mora se priznati. To što vidimo u redu ispred ne znači se puno čeka, da? Pa ne čeka se, protivno na vreme koje je zakazano. Ja bih poručio svima građanima Srbije da se svi vakcinišu u što većem broju, i stari i mladi. Što nam je to važno? Pa važno nam je za naše zdravlje da oslobodimo ove doktore i sestre od ovoga napornog rada. Lekari i sestre i na vakcinalnim punktovima rade bez predah. To su bili naši građani, to ste i čuli, bilo je 28.000 naših građana vakcinisano, 22.000 stranih državljana koji su došli preko Privredne komore Srbije i pozvani preko e-uprave. Naporan vikend, ali opet ono što kažem, mi jedne druge bodrimo i za nas je najveći uspeh da imamo što veći broj vakcinisanih građana. U Nišu posle vikenda gužvi, danas mirno. Tek po koji namernik iz Makedonije, jer nisu svi čuli da stranci trenutno ne mogu da se vakcinišu. Prva vakcina je završena, sve vakcine prve su završene i od sutra čekaju nove doze. Hoćete opet doći? Pa ništa čudno, da. Ako ne dođemo na red kod nas u Makedoniju, doći ćemo ovde. Istina, danas nema davanja prvih doza, samo revakcina. U celoj Srbiji revakcinisano je juče i danas 90.000 ljudi i Srbija je stigla do 1 milion građana koji su komplet završili vakcinaciju. Ali da bi to imalo onaj efekat koji očekujemo, potrebna su nam još 2 miliona revakcinisanih. Kako ćemo do njih kad se za vakcinu ukupno prijavilo tek 1.570.000 građana? I zbog toga jeste plan da sa mobilnim ekipama krenemo u svako selo, u svaki delić Srbije i da će te dve aktivnosti, znači vakcinacija građana koji se prijavljuju preko portala elektronske uprave i njih je svaki dan novih 20.000 i onih koje će mobilne ekipe da obilaze, omogućiti da vrlo brzo dostignemo i tu brojku o kojoj pričate. No, dok pričamo o milionitom revakcinisanom građaninu, zaražene i dalje brojimo u hiljadama. Danas 5.400. Stabilizovali smo se, doduše, na vrlo visokom nivou. Tako to objašnjava epidemiolog Predrag Kon i to kao neku vrstu skoro pa dobre vesti. Ne možemo kažemo da se to potpuno zaravnilo, treba malo da se spusti, ali za Beograd možemo da kažemo da se zaravnila ta kriva, čak i da je krenulo da imamo naznake spuštanja i pratit ćemo današnji podaci i ovih sledećih nekoliko dana su posebno važni. Tako je jutros, doduše uz ogradu, da i dalje imamo veliki broj teških bolesnika, govorio jedan član kriznog štaba. A samo sat ili dva kasnije, posle sastanka ministra i direktora COVID bolnica, jedan drugi član nam je rekao upravo suprotno, da ništa nije dobro i da se ništa ne smanjuje. Naprotiv. Prva situacija nije uopšte laka. Mesta su na granici praktično popunjenosti za COVID bolesnike. Drugim rečima, imamo obezbeđena mesta za 24 sata ili nešto više i za toga u principu moraju da se otvaraju novi kapaciteti. Priliv bolesnika danima se ne smanjuje i dalje je veliki priliv bolesnika koji zahtevaju ozbiljnu terapiju, hitan prijem, hitnu hospitalizaciju, primjenu velike količine kiselnika i raste broj prijema u jedinice intenzivnog lečenja. I u takvoj situaciji gde lekari ostaju bez kreveta za pacijente, opet se priča o merama. Da li ih i kako popustiti? Ruku na srce, niti se okuplja samo po 5 ljudi, niti svako u zatvorenom prostoru ima svojih 9 kvadrata. To je tako samo na papiru i to nikoga ne uznemirava. Pitanje mera svodi se u stvari na kafiće i ugostiteljske objekte. Jer čuli smo to mnogo puta, važno je da rade, da ne propadne ekonomija.
Marija Bošković, Newsmax Adria.